Da li vi imate neke mane koje bi voljeli da promenite ili koje menjate ili koje ste promenili? Imam puno mana koje bi volio da promenim i radim na njima, ali, znaš kako, teško je matero kljuse da se menja. Da sam mlađi, lakše bi mi bilo. Ali, što čoveku nije moguće, Bogu je moguće. Tako, nisam ja nešto mater, 55 godina, još sam u prvom poluvremenu. Tako da, da sam mlađi, lakše bi se menjao. Ja imam ja mane nedostatke. Ja znam za mnoge, a za mnoge ne znam. Vi ste informisan. Da. Jer, ja ne znam ko sam ja. Ali Bog zna ko sam ja. Ja kad dođem u neke situacije, ja onda vidim ko sam ja. Sam ja gori nego što mislim da jesam. Tako da ja imam nedostatke i mane, ali se trudim da ih prikrivam. I radim na tome da ih ispravim. Tako da, ali sam to ne mogu. Samo uz Božju pomoć. I Bog je jako milostiv prema meni i trpi me i bori se da me promeni. Znam da mu nije lako sa mnom. Tako da, hvala Bogu što se trudi oko mene.